džaba ti i posao i plata i karijera ako si oglubio na srce. Život je kratak, a vi ga živite kao da će da traje vekovima. A i to će da prođe. Samo je bitno da imaš nekog s kim će da podeliš tu muku. Od samoće se najbrže umire.